Za mene ovo bruka i sramota. Daš pare u gotovo, a ne dobijaš ništa. Znači, uplatio sam pre 4,5 godine, trebalo je posle 18 meseca da dobijem ključ, da se uselim, međutim, nema struje, nema vode, nema grejna tela, hodnici nesređeni, kao što vidite, ovaj prostor ovde ulazni i to nesređeno, jednostavno nemamo uslove da se uselimo. Jeste vi kontaktirali izvođača radova, zapravo onoga koje je to sve investirao? U dva maha jesam, prošle godine, marta meseca poslednji put, rečeno mi je da će biti uselenje prošle godine, pre 1. maja da će biti uselenje, već evo godinu dana ništa, što je prošle godine uradio, koliko je uradio, evo godinu dana, apsolutno ništa nije tako. Znači, ništa se više ne dešava. Da li se vi plašite da ovaj slučaj bude na sudu završen? Pa nema šta da se plašim, nego tako će i biti. Znači, ako se ovo ne reši za kratko vreme, morat ćemo na sudu.